Mladi Piroćanac Dimitrije Pešić u februaru je imao saobraćajnu nezgodu. Prilikom pada sa motora zadobio je teške telesne povrede. Iz Pirotske bolnice u klinički centar u Nišu, a potom je zbrinut u dečijoj univerzitetskoj klinici u Tiršovoj u Beogradu. Težak period za celu porodicu. Usled tih zadobijenih povreda njemu je marta meseca amputirana leva noga iznad kolena i usled povreda, teških povreda ima oštećenja leve ruke, to je takozvani brahijalni pleksus, gde je pre par nedelja urađena operacija, takođe u Beogradu na klinici za neurohirurgiju, što je uradio profesor Lukas Rasulić, jedan od naših vrhunskih stručnjaka. Za dalje lečenje je neophodna Dimitrijeva proteza koja bi mu omogućila normalan nastavak života mlade osobe. To je tek početak te njegove borbe za nastavak, ali je proteza nešto što bi mu omogućila hodanje. Dimitriju je neophodna proteza. Preko fondacije Pokreni život do sada je prikupljeno oko 2,5 miliona dinara. Zato su humani pirotski frizeri odlučili da organizuju još jednu akciju u nizu za prikupljanje pomoći. Akcija će biti 16. septembra od 10 do 20 sati u salonu Gloria Beauty D&M. Mislim da će biti oko 10 frizera, do sad je uvek bila uspešna akcija, nadamo se da će biti i ova. I pozivamo ljude u što većem broju da dođu da budu humani. I uopšte potrebno da bude oprana kosa, dolazi ko kad hoće, u koje vreme, mi smo tu, uigrana ekipa. Zajedno učestvujemo, znači svi frizeri, mi ovde 10 koji se skupimo, smo znači oni koji motivišu ostale kako bi humanitarna akcija bila malo jača. A inače učestvuju i naši kolege koji su u svojim salonima imaju kutije i toga dana isto sav prihod od rada doniraju za tu akciju. Pa mi se uvek odazivamo kad bude potrebe, nije problem, uvek se sakupimo i to je dobro, važno je koliko možemo, znači taj novac, pa sad, ali uvek je uspešna akcija. Motivišete i ostale kolege, mlađe, starije, kako oni reaguju na to? Pa super reaguju, znači koji ne može, oni rade u svom salonu, određeni novac uplate na računu, ali sad su i neki novi došli u salonu da rade, tako da mi je drago. Za nabavku proteze za Dimitrijevu nogu potrebno je 6 miliona dinara. U nadi da će prikupiti sredstva, frizeri pozivaju građane da se priključe akciji. I ovoj, ali i svim drugim, jer život nema cenu.